Poštovani slušalci, evo nas, sezona nacionalnih finala se bliži kraju, uskoro ćemo imati sve pesme, svih 37 koje ćemo čuti o Malmeu, a glavni utisak koji nam je ovako od prethodnog vikenda je PZE, dakle Srbija odabrala svog predstavnika za Euroviziju, odnosno predstavnicu, u pitanju je Teja Dora sa pesmom Ramonda. Pa eto, ajmo malo od toga da počnemo, s obzirom na to da smo ovu temu dosta pokrili. Evo, ajde da damo taj neki konačni komentar. Šta imaš da kažeš o samom festivalu i o pobjedničkoj pesmi? Eto, ono, da pohvalim još jednom svakako samu produkciju, grafiku, nastupe, što je najbitnije. Stvarno, na RTS što se toga tiče odradio odličan posao, nastupi mi onako izgledaju u rangu Melodi festivale, navjerovatno. Pobjednik po meni jako očekivan, moj drugi favorit, odlična pjesma, odličan nastup, ali da, po meni očekivano. Pa da, pobjednička pjesma je imala 12 poena kod žirije i 10 poena kod publike. Dakle, nije bila primarna želja glasača publike, već pre svega žirija, ali razlika je bila poprilično ubedljiva u odnosu na drugo plasirano, čak 5 poena, što je dosta u ovom sistemu. Ja moram da kažem da mislim da je Ramonda zapravo najviše, da kažem tako, gotov paket za proviziju od svega ovde i iz tog ugla mislim da je to bio dobar izbor. Iz nekog ugla čisto rezultatski gledano, možda, mislim, dosta pesama mi onako bilo tu negde po toj nekoj prognozi, znaš, mislio sam da će za sve pesme otprilike može se reći od tih favorita da je neki legitiman cilj top 15, tako da mislim i za Ramondu da je to slično. Pa rekla bih da, mislim da Ramonda može zavisnosti od žirija da ide više. Sad da. Mislim da neće toliko dobro proći u televotingu, zavisi. Rekla sam već da mora da poradi jednostavno malo na harizmi na sceni, mora da bude jako sugestivna na sceni dok pjeva i mislim da je to ono što je fali. Nadam se da će to uvježbati do maja. Baš se onako na obe strane možemo da kažemo rasplamsale strasti, pre svega, eto, sad oni koji su bili, ovo je nekako kao da je bilo, svelo se na pitanje za Breskvicu ili protiv Breskvice, onda se Ramonda tu istakla kao jedno onako rešenje. Pre svega mislim da su stvarno onako komentari sa obe strane katastrofa, dakle jako podeljeni, prosto eto, napravljen je takav rivalitet koji toliko ruži sam festival i sve da je to nevjerovatno. Jako baš neprijatno. Mislim, i onda pogotovo moram i to da kažem, znači jedan zaista onako ružan tweet Marije Šerifović, kao nema na čemu, što je okačila ona i sa ICMC, druga članica žirija, dakle njih dve su dali 12 poena Ramondi, kao, mislim, ono mi toliko nije na mjestu i toliko diže strasti, a znaš šta mi je posebno pokvareno u svemu tome, što ok, dobit će one neki hejt i to sve, ali većina tog hejta će da se slomi baš na te jadove. Da, to mi je grozno. Ne zaslužuje apsolutno ništa i ne znam, cijela ta drama mi je stvarno bezvezna, ali iskreno evo ovdje ću okriviti RTS. Način glasanja, sistem glasanja jednostavno nije fair, to govorim i u ostalim zemljama gdje je sistem 12 plus 12, govorim na Benidormu gdje je sistem još gori. Po meni bi trebalo da ide proporcionalno, pa koliko ko zasluži, pa kako se što dobije jednostavno. Meni ovo jednostavno nije fair prema narodu prije svega. Sad, ko kako glasa, to je na njegovo, kako ga kažem, na njegov ukus i na njegovu dušu, ali ne znam, eto, to uvijek će se izazvati neki gnjev naroda generalno ako ti 5 ljudi ima isti uticaj kao i ko zna koliko ljudi, koliko glasa, ne znam ni samo. Pa pazi, u neku ruku se slažem, u jednu ruku da, u jednu ne, mislim, po mom mišljenju nekad jednostavno mislim da je potrebno da postoji neki faktor koji će da koriguje čak i pobednika publike, znači dešavalo se
često, mislim, evo, zamisli da je Jolie pobedio u Italiji, zamisli, ne znam, mislim, sveće ono kad je Bilal pobedio u Francuskoj i tako dalje, znači bilo je nekih situacija koje baš ne možemo da kažemo da su bile, mislim, dobre u tom smislu. Mislim, jedno je volja naroda, ali drugo je kada je neko jednostavno i prepopularan i kad neko ima masu ljudi koje će da glasa iz, a pesma da im uopće nije na prvom mjestu, kao što je to bilo u slučaju Breskvice. Tako da, mislim, ne znam, znaš kako, ja mislim da ovaj sistem nije dobar, ne mislim da je proporcionalni, možda nešto između je onako da kažeš neko rješenje. Mislim, možda eto, ajde onaj sistem sa fiksnim bodovima, ali da to bude mnogo drugačije. Znači, kao na primjer što imala Švedska 2009-10, znači gdje je onako opseg bodova u suštini koji možeš da dobiješ u zavisnosti od toga koliko glasova imaš. Sada ne ulazimo u to. Ja mislim da je najbolji izbor svakako napravljen. Sa druge strane, mislim da, da je to pitanje, to slanje Breskvice bi nam donelo sigurno, znači, neki publicitet iz toga. Mislim, druga stvar što moramo da naglasimo, previše je tu počelo podela na tu kao patrijarhalnu Srbiju i ovu neku kao građansku Srbiju i to sve. Mislim, i ljudi sad u redu, ja razumijem, ajde sad ova pobjednička strana će daleko, ali mora shvatiti, Srbija je Srbija svih nas. I isto tako i ovi koji su glasali za Breskvicu, oni imaju apsolutno pravo na to. I ona isto predstavlja tu, znači nije srpski predstavnik na Euroviziji predstavnik nas 15 fanova koliko nas ima otprilike u Srbiji, mislim, nego mnogo više, predstavnik svih 6,5-7 miliona ljudi, tako da mislim da je to stvarno nešto što je za javnu raspravu čak. Svakako, paket koji je najbolje se pokazao na samom PZ-u je pobjedio. Kažem, što se mene tiče, ja sam zadovoljna i to je to. Nemam sad tu puno nekih komentara. Okolo rekla sam samo za ovaj sistem glasanja. Znaš kako, ljudi uvijek kažu, sviđa mi se taj sistem dok god moj favorit pobjeđuje. Ja sam neko ko onako drži konstantu. Meni se ne sviđa taj sistem i nikad mi se nije sviđao bilo da moj favorit pobjedi ili ne. Po meni najpoštenije taj proporcionalni sistem. Evo, ne znam što treba da se desi da ću prestati to govoriti, znaš. Pa ja se slažem do nekle, ali kažem, ja ne mislim da je, ne znam u stvari koji je sistem rješenje. Mislim, znaš zbog čega je to samo problem? Problem je zato što jednostavno onda publika ima veću moć. Naprimjer, ako imaš 8 članova žirija, oni da daju maksimum poena, to je 96 poena, a onda će da dođe publika koja može da da i preko 200. Iz tog ugla mi je to malo bez veze. Ali dobro, mislim, to je već dosta, dosta dublja tematika. Mislim da jel ima još neka pesma ovako, ajde, Breskvica, ona ti je bila prvi favorit i to sve. Šta imaš da kažeš oko nje? Pa kažem, pjesma ko pjesma mi je dobra, volim etno pjesme. Nastup je stvarno trebao biti bolji, ne znam šta su mislili. Meni je Konstrakta ispala full simpatična na kraju, ne znam kako se to desilo, da sam ja bila u fazonu, ok, može i ona da ide, mnogo mi je simpatičan koncept zapravo, kako je novo bolje, u stvari je sve isto, počevši od nastupa. Da, pa to je to, jeste, baš je super fora, mislim. I prosto Konstrakta je jedna takva faca i ja se stvarno, eto, mislim, ona je najavila da će ponovo da dođe na PZE za koju godinu. Da, vjerojatno sa istim nastupom. Ma znaš šta, mi moramo nju u jednom trenutku opet da šaljemo na Euroviziju. Prosto je prevelika legenda, onako, kad odmahne malo vremena. Da, mislim da je ovo ipak bilo malo prerano, znaš. Uh-huh. Ali znaš šta bih isto tu dodao za Konstraktu? Ona je ipak, ajde da kažemo, ja ne volim slanje uspješnih povratnika, znaš zbog čega? Oni ti dođu nekad kao neki džoker, onako kad nemaš ideju kao šta da radim, kako da radim, kao pa ajde, i kao, znaš, kad znaš, izbaciš taj džoker kao kad igraš karte, ali više nemaš džokera. Ja mislim da je Konstrakta neki odličan džoker za neku 27, 28, tamo negde godine. Da, može biti. Bolju i želju za tim. Dobro, da, tu je bila i Zorija sa pesmom Lik u ogledalu, tu je zasluženo. Ona
Zasluženo visoko. Pa opet treća, opet treća. Da, da. Tu je ona, tu je ona već. Mislim, kažem, ona treba je veli... da ubode pravu pjesmu po meni. Treba da ubode pravu pjesmu i to je to. Tako je, tako je. I prije svega treba da izbacuje pjesme, da gradi ime i tako dalje, zato što ne možeš sa aždajama ovako, znaš, ipak da. Znalo se da neće moći da napravi bolji televoting ni od Breskvice, ni od Teodore, ni od ove konstrakte. Da. Jako mi se sviđa kakav je bio ambijent u Green Roomu, dakle to je baš bilo super. Mm-hmm. Baš onako vidi se da su se izvođači podržavali međusobno, mora istaknem mladog gospodina Dušana Kurtića koji je fantastično prošao 500 mesto, zaista neočekivano. Fino je prošao, pa iskreno da, neočekivano, ali drago mi je za njega. Meni su, evo da ponovim opet, Bojana i David sa Novom su mi bili super, drago mi je što su uspjeli da budu da dobiju neke bodove od publike. Đorđe mi je bio dobar. Da. Da, Hristina i Bedem, zaista lepa pesma, isto mislim da je trebalo prođe bolje kod žirije. Više kod žirije, da. Dobila je jednu dvanesticu, onu i ostalo ni bod, mislim, to mi je skroz, eto. Mislim, znaš kako, članovi žirija ne mislim uopšte da treba da se opravdavaju za svoje glasove i to, ali kažem, ne znam, jako sam pod negativnim utiskom onog tvita Marije Šerifović, mm-hmm. i posle još kačila nešto na tu temu. Mislim, ja mislim da član žirija kada glasa ne treba apsolutno nikom da polaže račune zašto je tako. Da. Osim ono ako bude ono neki skandal ko ono Europjesma 2006. To je druga stvar. Da. Ali, eto, u svakom slučaju jedan mnogo lep festival i drago mi, eto, mislim, kažem, ovi komentari, ovo sve baš onako, žao mi je što kvare sliku, zato što stvarno mislim da je, da je ovo već polako počelo da bude malo onako i festival za sebe, u smislu da nije više, znaš, kao ono, ajde čisto da odaberemo pesmu za Euroviziju, već je postalo, znaš, kada si ti, kad završiš ti negde treći, četvrti na PZE, ipak možda se kaže da, kao vidiš, da, ono, s kakvim smo se pesmama borili i to sve. Mm-hmm. I to mi je jako drago zbog toga. Istina. Ajde, reci mi ovako, PZE ove godine izuzetno jak. Ajde, ne računamo San Remo, koji je ipak, ono, mislim, priča za sebe, ali koji ti je festival, da, gdje bi ga svrstala ovako kad pogledamo sva nacionalna finala po nekom kvalitetu? Dobro pitanje. Evo baš sad pokušavam da izvrtim šta je biše bilo ove godine. Nisam nešto bila oduševljena ove godine generalno sa festivalima. Pa mislim da bi bio negdje pri vrhu. Mislim da bi... Meni su, ja mogu ti kažem, PZE i Dora praktično odmah posle San Remo. Stvarno. To, mislim, Skandinavci su opasno podbacili ove godine. Jesu, to definitivno. Zato gledam ono, gledam svakog posebno i Fince i Šveđane, to gledam, Norvežan isto. Stvarno nisu imali dobre festivale ove godine. Pa da, pa nisu. Nekako baš su podbacili, sad ne znam, vidjet ćemo kako će to da bude što se tiče pesama, oni su nekako to uvijek krili dobrom produkcijom, evo na primjer, norveški MGP je bio ono nekreativan i po pitanju nastupa i po pitanju pesama, mislim, naš. Da. Tako da ne znam, kažem, eto, čini se, malo nas je sad na Balkanu definitivno, ali imamo nešto ovako. Dominacija. Bukvalno, pa da. Da, ozbiljni smo, mislim, sad eto, prilike Hrvatska sad nek pobedi, Srbija nek bude u top, nek Srbija nek pobedi kod žirija, Hrvatska ukupno i je super. Čudno mi je što pričam uopšte ovako na ovaj način, ali prosto to su sad možda neka vremena koje i dolaze nekako, eto, da možda se konačno malo tamo neko težište prebaci i ovamo kod nas, jer očigledno neke pesme koje se pojavljuju se stvarno lepo to ide i nije moglo ovo da bude bolji uvod za ono što ćemo sada pitati, a to je Dora. Dakle, nismo je komentarisali zbog PZE, dakle, gledali smo da nam PZE bude u fokusu ove nedelje, znači ništa nismo snimali, pa ćemo sada da se pozabavimo svim tim što je bilo. Dora 2024. donela je pobednika Baby Lazanju, dakle,
očekivano ili ne, ja bih rekao apsolutno da. Mm-hmm. Baby Lasagna je pobedio rekordnom ubedljivom razlikom, postavio je mnoge rekorde o kojima ćemo pričati, pobjednici publike i žirija, i on je u međuvremenu, eto, mislim, kažem, dobro, pa nismo snimali, zato što se u međuvremenu izdešavalo na neke zanimljive stvari, i sada je Baby Lasagna prvi favorit za pobedu na Euroviziji. Izvolite. Ono, mind blow. Bukvalno. Ne, znači, ja ne znam šta se dešava. Ja ne znam šta se dešava. Ja ne znam je li ovo ono, pinč mi ono, je moguće, ali ja sanjam. Ne. Meni ništa nije jasno. Da. Bukvalno, tako da mislim, ono, meni je stvarno to nevjerovatno, ali mislim, znaš kako, ja kad sam slušao, ja sam nekako uvek imao tu neku potajnu pomisao kao da, može to tako da bude, ono, i visoko i sve to. I međutim, znaš, ono, ajde, nećemo da, znaš, ipak u pitanju je zemlja sa dosta slabijom reputacijom i to sve. Mm-hmm. Sad, ono, šta se dešava, ludilo. I sad evo na 17% iznad Ukrajine. Baby Lasagna je napravio ludnicu na sceni, apsolutno. Mm-hmm. Meni je prosto sve toliko to dobro izgledalo, naš ono, ajde u polufinalu, još Džene u finalu, vrate, haos. Pa vidi, nastup polufinalu, znaš, ja sam se bukvalno ono molila, molim te da ne bude kuvana noga, basically. Mm-hmm. Jer znamo prošle godine što se desilo. I meni sad generalno to neko pjevanje koje je bilo malo lošije u polufinalu, kadrovi i tako dalje, ja to nikad na Dorine nešto ne uzimam u obzir, jer znam kako oni to sve rade, preko koje stvari. Tako da nisam to sve gledala, znaš, da uzmem u obzir, nego mi je bilo bitno da on ima neku energiju i da stvarno da je simpatičan na sceni. I jeste bilo. Ali on, šta je napravio u 2 dana do finala, ja se sjećam da sam ja samo gledala i komentarisala sa ljudima okolo, je li moguće i što se dešava. Znači, kida. Čovjek kida. I vokalno, i energija, i gledanje u kameru. Baš ono, sve što nije bilo u redu, on je sve to popravio i ono, eto vidiš, mislim, pokidao doslovno. Ne, ono je stvarno fantastično. I mislim, ajde sad, sama pesma, sam vokal, energija, ponašanje na sceni, on lično, on kako se nosi sa svim tim, ovako u intervjuima i to. HRT je ni kriv, ni dužan dobio u ruke pravi dijamant. Zlatnu koku. Mada, sam nastup mi je super, znači jako kreativno, sviđa mi se spoj tradicionalnog i tog roka, sve mi se sviđa, outfiti, nadam se samo da će sve to fino na scenu u Malmu prenijeti onako da bude neki upgrade. Mora malo još da poradi na kondiciji po meni, da malo još više te energije da to bude još jače, ali eto kažem, taj napredak u ta 2 dana, ono, da čovjek ne vjeruje stvarno. Pa da, mislim, baš se vidi u stvari da ga je ono, da je on to biti bio spreman, nego ga je samo malo u polufinalu povukla publika. Moguće. Mislim da mu je to bio svakako jedan od prvih live showova televizijskih na kojem je nastupao, pa bi je vjerovatno ponijelo. Meni je, na primjer, onaj deo gdje sam skroz znao da je to, da je gotovo, da će da pojede sve, onaj deo kad je rekao, city boys, onako, kad vidio da je opušten, znači to je to. Da. Ma ne znam, cijela, kažem, ta priča oko njega mi je, ono, bajka neka. Od rezerve do toga da slučajno upadne na Doru, postane favorit Dore, izdominira ovoliko Doru, publiku, do toga da praktički postane glavni favorit za pobjedu na samoj Euroviziji. Kako je to priča? Nije više, bukvalno. Znači, sad je to priča? Jednu zemlju koja nema da.
nikakvu reputaciju na Euroviziji praktično. Da, koje šest puta za redom ste ispali, ili tako, 4-5 puta za redom ste ispali u polufinalu. Ma da, znači kakva priča, ježi se, bukvalno ježi se. Meni je ovo stvarno drago, mislim, što on stvarno deluje kao jedan super momak. Jeste, jeste, u intervjuima stvarno onako preskroman, jako ponizan i ono, mislim da su ljudi baš onako, da je prirastao ljudima za srce. Jednom rečju, dobar čovjek. Može, može tako. Da, mislim, znaš šta sam isto hteo da baš prokomentarišem, znači koliko su svi drugi izvođači sa Dore navijali za njega zapravo. Jeste, i bio je neki snimak, znaš, na pobjednički nastup. Svi u green roomu, svi skaču, plešu, pjevaju. Vidi se da im je svima bilo baš drago. Ma kažem, ono, ne znam šta je bilo, ne znam šta je ta komisija koja je selektirala te pjesme za Doru, šta je njima bilo u mozgu, ali ovaj, eto, ne znam. I on rekao kao, ono, malo je tu, ono, spasio je HRT, rekao je na foru kao, pa nije kao, nije tu kao, nisu tu oni krivi kao, nego ja sam poslao jako loš kao demo. Da, ma da. Da, sad ne može niko kao da vas opere, zabavam sve kao. Baš. Nema vađenja. Nema. Druga stvar, ajde prokomentarišemo malo ostatak Dore, šta je ostatak, šta je tu bilo. Drugoplasiran je potpuno neočekivano završio Vinko Čemeraš sa pesmom Lying Eyes, mada kad pogledaš neku drugu ruku i nije neočekivano. Pa i nije, ja sam ga očekivala da će biti visoko u žiriju i to se desilo. Da. Meni lično pjesma ne radi me, fina pjesma, ali ne dotiče me, ali po meni isto poprilično zasluženo završio drugi. To bi bila dobra opcija da nije bilo lazanje i da je bilo, da ima žirija u polufinalu. Ovako, mislim, dosta je on onako nepretenciozan, ali ja njega mnogo volim još od The Voice-a, stvarno on deluje kao jedan fin momak, šta je ovo sve neki fini i vaspitani ljudi pod vas. Top 5 sa PZE su žene, top 5 sa Dore su muškarci. Primijetila sam. Da, top 6 u stvari. A ne, top 5, pardon. Nešto. Ne znam, kod nas je najbolje plasirani muškarac bio Dušan Kurtić. Znači, kod nas Marcela. Kod vas je najbolje Marcela, da. Pa da, pazi, žene kod mene, muškarci kod tebe, mislim da smo oboje zadovoljni. Jesmo. Znaš kako, moram ti kažem, da, isto što je jako onako interesantno bilo, Let 3 je završio tek treći i to završio je čak, nije bio drugi ni kod publike, nego treći. Šok. Iskreno šok. Kad su prozvali da su dobili samo 24 boda od televoltinga, baš sam malo stala. Je li da, onda je bilo jasno da je lazanja na milijardu. Da. Svašta, eto, ne znam. Nije nešto što mi se svakako sviđalo ili šta li već, ali toliko malo televolta, to je baš ono ostalo čudno. Baš iznenađenje, da. Ale Đuras je bio drugi kod publike. Jako prijatno iznenađenje. Ali meni je to super bilo i stvarno mi je onako nevjerovatno. I meni isto, jako lijepo iznenađenje. Mislim, od početka mi se pjesma sviđala, sviđa mi se i nastup, baš fino ono. Pa to je to. I on je onako izgleda, i on isto koji je jedan fin vaspitan mladić. Svi su, ne, stvarno, i on ovako mi je djelovao dosta harizmatično, iako ga nikad nisam zamišljala da zna da pleše, znaš, i tako to. Da, mislim, šteta što sljedeće godine se Dora se neće održavati zato što ćete pobediti na Euroviziji i onda ćete prosto morati interno da odeberete Žažu da vas predstavlja. Zašto? Da, Žaža je dostala. Žaža se inače povukla, bukvalno ona je bila tu nominalno jedno od najjačih imena na Dori i ona se povukla bukvalno dva dana pred objavu pesama i onda uletila Baby Lazanja. A što neko reče, tačno ne bi bilo čudno da je Baby Lazanja tu uleteo čisto zato što je ono bio prvi po abecednom redu.
Vidiš, nisam o tome razmišljala. Pa tačno kad gledaš ovaj zadnji put kad je rezerva uletela, to je bila Elis Lovrić, to je isto rano relativno, tačno nije, ne bi me čudilo da je to kriterij. Šalim. Može biti. Pa mislim, može biti. Nadam se da se šalim. Da, u svakom slučaju, ajmo malo da povučemo paralelu između Dore i PZE. Mi kad smo ovako pričali, naravno, ovako dok su kamere bile isključene, ti si dala jedno baš dobro poređenje onako između Dore PZE s jedne strane i Melodi festivalena i San Rema sa druge, tako bi ponoviš. Da. Aha, da. Ovako, znači, PZE ima odličnu produkciju, nastupa, jaku posvećenost tome da nastupi izgledaju odlično, znači u neku ruku ala Melodi festivalen. Dok onako konceptualno cijeli program se samo širi i širi, zvuči kao San Remo, tako. Dok druge strane, Dora, onako sam taj neki vibe po pjesmama, po ne nastupima, jel da? I tako tome daje vibe San Remo. Da. Dok produkcijski, ajmo reći, nastupi i tako, to nema veze sa, naravno, Melodi festivalom, već ta, kako ja kažem, kratak program. Brzo, ein, zwei i gotovo. To mi je, i glasanje, naravno. Tako da to mi je, ono, to sam primijetila i to mi je zanimljivo. Da, pa slažem se. To je baš onako različito, s tim da pazi. Ja nemam problem sa Green Roomom ovako. Imam jedino problem, znači, zato što je previše, znaš, ono kad se Green Room ubacuje između pesama, to mi je malo previše. Da, nema mi to smisla. Meni je zanimljivo. Ma okej, okay, Green Room, ali meni smeta jako, znači, između pjesama. Znači, nema potrebe da se pjesme prekidaju svako neko, svako dvije, tri, koliko je već bilo, i da se sad velike priče obavljaju u Green Roomu. To mi nema nikakvog smisla. Ako ćeš priče nakon toga upotrebi taj dio dok je ili glasanje, ili dok se broje glasovi, ili šta li već, nema jednostavno potrebe toliko širit program. Naravno. Što se tiče interval aktova, u finalu su se popravili, ono je bilo baš dobro. Znači, imali smo Željka Joksimović, da. I to je stvarno. Znači, jedno takvo ime da ti održi mini koncert, odlično, znači to čak da. I diže ovako i rating, ali ono, da. Mislim, babe da pevaju Abu i to sve, ono mi malo baš grupa baba. Definitivno, sve to mnogo bolje bilo u samom finalu, eto, dosta smo kritika rekli u tim polufinalima. Pa vidi, generalno mislim da su interval aktovi, evo i na Dori, mislim, doveli su Slimana, doveli su Raven iz Slovenije, i na kraju u finalu nisu puno davili, stavili su led 3, ali šta god kažem, nisu puno davili. Meni to sve bilo, recimo, super. Tako da što se tiče i Dore, onako mislim da je dosta pogođen taj interval act vibe. Mi smo mnogo kritikovali protekli godina ranije, tamo pogotovo kad smo počeli da snimamo 2020. ovaj naš podcast. Ja moram ti kažem, nekako, kako tako, ali ovi naši festivali su se dogegali do nekog malo odbitnijeg nivoa. Yes. PZ ipak malo malo dalje od Dore. Da, kao festival. Da, ali ovako moram da pohvalim generalno čak i Doru. Šta god da se dešavalo polufinalima, finale je po meni stvarno bilo gledljivo sa okej pjesmama i sve to izgledalo svakako mnogo bolje nego u samim polufinalima. Da, mislim, ajde da kažem ono, ja to uvek merim po količini mimova, a kod vas je stvarno bilo dosta mimova. Količina mimova? Pa da, mislim, ono, Gusen Lozar. Parenje mačke, da, znamo. Da, inače, znaš šta sam primetio? Baš sam, pošto sam danas puštao Alena Đurasa, nisam ga kasvjetno čuo nijedno, pa rekao, ajde baš da vidim ko je to bio drugi kod Hrvata u publici. I on je imao mačke na ovamo iza. Yes. I mačke su ove godine obeležile Doru. Aha, mislila sam generalno na sezonu. Pa ne, a pazi, prvi i drugi kod vas mačke, kod publike. Yes. Da, prvo mesto mačke, drugo mačke, treće pilići i četvrto
Vinko i peto voljena žena. Znači, da. Ne, ali puno mi je srce kad vidim, kad vidim da se nešto radi kako treba. Istina, istina, kažem ti, meni je svakako bilo mnogo sve bolje u samom finalu. Toliko da sam čak većinu pjesma stvarno zavoljela, da su mi bile cool. Da. Ali Rim Tim Tag i Dim je jedan fenomen i možemo jednoj gospođi da se zahvalimo. U pitanju je mama ovog takmičenja na Balkanu, to je Konstrakta. Znači, da. Ona je, on, da nije nje teško da bismo imali Led 3, Luke Blacka i Baby Lasagnu, pa i Teju Doru sad čak, mislim, prosto, ona je donela to glasanje za pesmu na prvo mjesto. Da, istina. Dovela do toga da Hrvatska nekim čudom je prva na kladionicama. Ja i dalje to ne mogu vjerovat, znaš. Ona je odmah tamo pohvalila Baby Lasagnu, mislim. Ona se pratila Baby Lasagnu na Instagramu, inače. Jes. Tako da, eto, kažem, mislim, meni je drago što će Konstrakta opet da se vrati, ona je to najavila na PZE. Svakako taj fazon njen je nešto što je, ono što kaže, sviđalo se ljudima sama pesma ili ne, ali mnogo toga je ona ovako dobro napravila, pogotovo zato što je žena stvarno, znači, mislim, kad gledaš ovako, mislim, bukvalo iz jednog banalnog razgovora u Green Roomu možda vidiš da je žena stvarno intelektualac ozbiljno. Tako da, dobro, to bi bilo to ovim našim prostorima. Ajmo čisto da vidimo šta smo sve drugo imali. Pomalo je sve to bilo zaboravljeno, ali ajde da iskomentarišemo. Ovako, vremenski ćemo, kronološki ćemo da pričamo. Znači, prvo je San Marino odabrao pesmu Grupa Megara sa pesmom 11 i 11. 11 i 11. 11 i 11. Da, šta reći? Ne znam, kako god. Užas. To su dovlačili Loredanu Bete bez veze. Doslovno, znači ne znam, doslovno šta, ne razumijem. Koja je poenta svega ovoga? Pjesma mi je loša, ne znam kako je to pobijedilo uopšte. Pa ne znam, stvarno, mislim, ali svakako San Marino, Klizika, eto još jednom, Nick Yu, i da. Možda bi trebalo da razmisle da se vrate na interni izbor zato što su tad jednostavno prolazili bolje nego sad. Da, mislim, vidi, sa Pacom imali bi sigurno 12-icu od Italije, imali da. Bi vrlo moguće visoke bodove i od Švajcarske, i onda eventualno ako bi još nešto pokupili, tu bi bilo neke šanse, znaš, da prođu u finale. Ovako, pa ako dobiju taj maksimum da dobiju od Španije, pošto je španska grupa, šta je, to je to, nekako mi ne djeluje kao da će više glasova stići. Pjesma dobra i to je to. A istina, da. Imaju pjesmu sa San Rema i onda ništa, znači ne zaslužuju ništa. A, bez veze, baš bez veze, baš su to glupo odradili. Ajde, da, znači što se mene tiče, trebalo je da odberu Loredanu, bar da je ispuštio, pogotovo druga stvar je, nije došla sa nekom bez veze pesmom, znači ipak je došla sa pesmom koja je dobila i neke nagrade na San Remo, ona je dobila čak pobednik Sala Stampe prvo veče, što je u ovakvoj konkurenciji, mislim, naš kontekst je jako ozbiljan i da ti ne pobediš, mislim, od koga da izgubiš pre svega, od kakve pesme, ali dobro. Nakon toga, znači, dobili smo neke pesme koje su ovako tokom protekle nedelje izlazile. Sad, mislim, moguće da zaboravim neku, ali ajde ovako idemo. Smo u jednom danu imali praktično 4 pesme. Znači, prvo je izašla je Švajcarska. Nemo, izvođač Nemo, znači švajcarski pevač koji je došao sa pesmom The Code. I eto, on je sad u ovom trenutku, čak dok pričamo, četvrti na kladionicama, iako nije onako napravio neki hype na početku, ali se to malo vremenom ovako razvilo. Da, pa poprilično šizofrena pjesma, sastavljena od milion nekih djelića. Meni se sviđa kao pjesma, mislim da mi je onako u top 10. Ali sačekajmo mi nastup, uživo izvođenje i slično.
Pa jeste, jeste, da, mislim, ono, ja sam za to da se pričeka i nastup i sve, zato što meni je pesma jako, jako nedefinisana, ne znam šta da mislim, ne znam, čak ono, mučim se malo i sa rangiranjem iste, ali dobro. Mislim, svakako bio sam malo previše oko Dore, pa onda oko PZE i sve, i onda ima dovoljno vremena da se te interne onako malo isprocesuiraju. Meni ovo ima potencijala, ali eto, svakako vidjet ćemo. Holandija, Jost Klein sa pesmom Europapa, on je njihova TikTok zvezda tamo, poznat je baš, a pesma čak ima i emotivnu pozadinu s obzirom na to da je posvećena njegovim preminulim roditeljima. Dakle, on izgubio roditelja 12 godina. Dakle, zaista jako je čudno, zato što prosto pesma stvarno onako pesma dobrog raspoloženja i to sve. Nekako je čak emotivnije te pesme i ti izvođači koji su već to raspoloženi i nasmejani i onda samo tako odjednom, znaš. Da, istina. I on fino stoji, šest je na kladionicama. Da, meni se jako sviđa zapravo tekst pjesme, jako mi ima slatku poruku. Sad sam se ja stvarno razriješila dok si pričao ovo. Uglavnom, pjesma kao pjesma sviđa mi se, ali smatram da što manje ovakvih pjesama ovog zvuka na Euroviziji, to je bolje, jer previše daju taj vibe, znamo koji, Joe Kendrys, iako nije Joe Kendry, tako da mene lično se sviđa pjesma, ali eto. Mislim i da i ne. Prosto je bilo jasno da ćemo ove godine imati takve pesme zbog karije, ali opet ne mislim da ih imamo previše. I mislim da nijedna nije ono joke, nego mislim to su ipak... A da. Nisu došli nikakvi komičari, nikakve čurke, nikad. Da. U Beogradu imali dva... ono baš čista Joe Kentry, zato što jedno i drugo su izvodili komičari, znači i Estonija i Španija. I Spring 3 i Dustin the Turkey. Znači, Dustin. To su sve ljudi koji su zapravo imali svoje komične show programe. Mislim, zamislio ono Ivan Ivanović da ide na Euroviziju, ko predstavlja, zaista ono... Ili, eto, nisu možda komičari, ali vodu piti, tri sam piti. Da. Da. Ali ono kad su namještali one maske tamo prvo večer što nisu mogli da ih postavljaju. Yes. A i samo jedan brzi povratak na Doru, nismo Damira Keđu spomenuli, a prosto on je jako dobar bio. Odličan je bio. Mislim da je svakome onako održao čast pjevanja. Njemu treba pjesma, njemu treba prava pjesma, on ima sve, on ima glas, ima stas, ima interpretaciju, znači sve živo ima, ali treba mu pjesma. Pjesma koja će ga ono odnijeti u finale Eurosonga. Njemu treba da ubode konačno godinu gdje nema nekog očiglednog favorita. A dobro i to, da. Pazi, bez Baby Lasagne, ajde ne znam sad, mislim, rezultati pokazuju, svi su oni tu negdje bili. Ali ja mislim svakako da je Voljena ženo, meni je to odlična pjesma. Znači ja, meni isto, meni je drugi favorit. Ja zamjerku toj pjesmi nemam. Drugi mi je favorit bio. Bez Baby Lasagne bi smo sve pravili jednu agresivnu kampanju za Damira Kejda. Da. Mislim, kad pogledaš kako je ovo ostalo ispalo, ne znam, Vatra nije baš najbolji nastup. Mislim, najadekvatniji za eurovizijsku scenu nije imala, ne znam, eto, ajde da, Pavel je imao super nastup, ali opet to je opet taj tip pesme. Bio bi Keđa u trci za pobjedu, sigurno da nije bilo Baby Lasagne. Pa vjerovatno. Kažem, definitivno samo da pronađe pjesmu i to je ovako. Pa pazi, meni je ovaj rang sasvim dovoljan od njega, niti želim više od njega. Mislim, ne više, nego ovo je stil kog on treba da se drži. Mislim, definitivno. Ona pesma, ono je njegov najveći hit, ono Srce mi umire za njom, a ovo je bolje zvučalo uživo nego to tad studijski, ono čovjek je nevjerovatno koliko je napredovao. Ma da, kažem ti, znači, super, okej, pronalazi se u baladama i to treba tako da ostane, ali samo da nađe pravu pjesmu, to je to. Da vidimo, da, još dalje, znači, izašla je Kipar, Silija Kapsis i Liar. Pa dobro, mislim, nije nešto novo, jer smo mi tu pesmu čuli bukvalno prošle godine, ono kad je procurelo za Grčku. Da, nije, tada, dobra je pesma. Mislim, tada mi iskreno nije bilo nešto, sada mi isto ono, okej,
Mislim, okej, okay, ali ništa posebno. Stoji. Ja mislim da će ona to uspjeti da iznese. Ona je plesačica. Da. Samo da vidimo kako to vokalno da bude, ali mislim da će nastup biti dobar. Kipar ne treba podcjenjivati zato što oni su zemlja, ako gledamo čisto nastupe, jako ozbiljne nastupe imaju iz godine u godinu. Da, slažem se, ali eto, ajde, da vidimo kako će da otpjeva. Pa sjećaš se ona Ela, ona kiparska pjesma. Uh-huh. Pa ona je, pa zna, ja je volim mnogo, ali ona yes. ti je, na primjer, nije tu problem bilo uopšte nastup ko nastup, nego ono njena interpretacija, nastup je bio super sam po sebi. Da, mislim, nastup je bio super, ali je jako bilo sve statično. Kamere, da. Sam nastup, znači trebalo nešto da se dešava, da se izađe na scenu, da se približi kamerama i slično. Bilo je tu dosta nekih ono sitnih grešaka koje su stvorile do toga to izgleda. Da, ne. Je. Dobro, nakon Kipra objavljeno je Ujedinjeno kraljevstvo Oli Alexander Dizzy, meni je ono da. Super pesma. Nije konkurentna nešto, ali mnogo volim ove nenametljive bopove. meni je ovo, iskreno ovo sam i očekivala, taj neki ono Britpop koji jako volim, u stilu ono Years and Years njegove grupe, i onako neki miks sa Duom Lipom isto malo. Meni se jako sviđa pjesma. Čak ima elemenata 80-ih, što baš volim, i 90-ih. Da. Sviđa mi se, super mi je. Ja moram da kažem, pošto ono vidim da mu fanovi već prognoziraju jako nizak plasman, ja se ne bih hladio, pošto pesma je jako kvalitetna produkcija, ali i muzički je kvalitetna, a on nije baš sad, ne znam, ja neko ko nije iskusan, tako da imam ja neke razloge za koje očekujem da će ovo proći dobro. Znaš šta, ono što sam ti baš pričao, ja znam da te Big Five zemlje, sve osim Španije, da namirišem otprilike kako će proći. Dobro, ja eto, za sad mislim da će biti možda neki top 15, vidjet ćemo. Pa da, ajde da kažemo tako. Onda je izašla i Austrija, Kalin i pesma We Will Wave. Nije da nismo čuli već. Da, pravimo se da smo iznenađeni. Da. Pa dobra je pesma, mislim, ono, ok, nije moj fazo nešto, ali eto, čini mi se da je ona ozbiljan ovako interpretator, tako da mislim da će to biti dobro. Meni je pjesma odlična, baš mi se sviđa. Ne mislim da će proći Bog zna šta dobro, kao što vidim da fanovi se onako hajpuju, ne znam iz kojeg razloga. Jeste ona dobar interpretator, tako da očekujem čak da će biti dobar nastup, ali svejedno generalno jednostavno mi ne djeluje kao pjesma koja će, znaš, ono biti da će svi onako da budu ha, wow, i da će idu da i glasaju, da će žiri ostati potpuno nijem i tako dalje. Tako da ono, meni lično se baš sviđa, ali ne mislim da će nešto super proći. Da, to je to. Posle toga smo imali nacional finale na Islandu, tu je pomalo neočekivano pobedila Hera Björk, koja je u stvari povratnica 2010. je već bila na Euroviziji, pokušavala je nekoliko puta i pre i posla, eto sada je konačno opet uspjela da dođe do eurovizijske scene. Mm-hmm. Pesma se zove Scared of Heights, i moram da naglasim da je zaista iznenađenje što nije pobedio Palestinac Bashar Murad i pesma Wild West, pogotovo zato što činilo se da, ajde zato što je Palestinac, ali stvarno da nije imalo gotovo ono, bog zna kakvog izbora na njihovom NFL. A sad ću ja reći nešto potpuno suprotno. Ja imam nekoliko pjesama sa njihovog NFA ove godine na svojoj playlisti. Mislim da mi je ovo njihovo najbolje NF u zadnjih IHH godina. Ali da, ja sam bila šokirana potpuno što Bashar nije pobjedio. Očekivala sam to radi cijelog PR-a, cijele priče, ovo ono, kladionica, došao treći na kladionicama. Jednostavno bilo je u vazduhu kako će on pobijediti, to je to. Tako da definitivno veliko iznenađenje. Pa meni se Bašarova pesma zapravo sviđala, ali prosto nisam želio da je pošalju, možda zbog tog nekog previše političkog backgrounda. Ono, kako su oni tamo praktično objavili saopštenje pre objave pesama, kao Palestinac će učestvovati da. Na nacionalnom finalu, što je već ono, praviš tu neku nefer prednost. Mm-hmm. Ali
U svakom slučaju rekao bih da je Bašarova pesma, mislim, u nekim normalnim okolnostima mislim da je retko koja pesma u ovoj situaciji bi mogla da mogla se kaže da kao ovo je siguran finalista. Znači neke bi mogle da dođu do finala, neke ne, ali prosto eto Island, te neke njihove, taj njihov period, aj 2019. 20. 21. kad su stvarno bili aktuelni, čini mi se evo sad da se opet malo traže. Da, mislim, definitivno ne fair prednost u odnosu na sad taj PR, kako je Palestinac, ovo ono, ali meni generalno njegova pjesma ništa posebno, znači ono, mislim da nema tu nikakve politike i da je to pobjedilo, da bi to vrlo moguće završilo, to jest ostalo u polufinalu. Ali da, eto, ne znam što da kažem. Na kraju ova pjesma mi nije loša, koja je pobjedila, ali ono, ostaće u polufinalu. Pa da, i mislim, čekamo što je fora još dok snimamo ovu emisiju, još nije zvanično potvrđeno učešće Herino. Mislim, to mi je malo sada ispraživanje, ne sa Herine strane, nego kao da ćemo da učestvujemo ili nećemo, te zbog Izraela, ovo ono. Da. Izraelskim pitanjem se u ovoj emisiji nećemo baviti, mi smo se još onda na početku sezone onako dali smo tu neku naše viđenje cijele situacije, prosto sad čekat ćemo da vidimo da li će oni zapravo učestvovati ili neće. Navodno 10. marta objavljuju pesmu koja će se zvati Hurricane. Ja se nadam iz mnogo razloga će to biti bop, bilo bi jako dobro da bude bop, ali u svakom slučaju izraelskom pesmom Izraelom će se baviti, ćemo se baviti u onom trenutku kada oni budu, jel tako, objavili pesmu i potvrđeni. Da, kad bude, znači rekao Ebu, kad bude ono, kad budu objavili onaj reel sa onim. Da, na Instagram. To. Da, to je ono kao što ja pratim fudbal, pa kao kad treba neku Partizan da dođe, pa se priča 100 godina i onda kad su navijači kao ma ne vjerujem ja dok ga ne vidim sa crno-belim šalom na stadionu. Da. I da, mora da jedna digresija, Hajduk je imao baš kreativne promocije ovog Perišića na uze na oči da vam natjera, vjerovatno. Ja, znači, ne znam koliko sam puta plakala, eto. Pa da. Predivno. Baš bilo lepo. Dobro, da vidimo još, ajde vidimo ovako, imamo tu još dve zemlje koje će odabrati svoje predstavnike preko nacionalnih finala i još, ajde, pored Izraela imamo još Australiju, Azerbejdžan, Jermeniju i Gruziju koji prosto kao da se takmiče svake godine ko će biti najkasniji. Jedan mali disclaimer za Australiju, vjerojatno će podcast biti objavljen, imat ćemo njihovu pesmu, tako ćemo to u sljedećem podcastu da komentarišemo. Kada sve pesme budu objavljene, mi ćemo napraviti naše prognoze, one prve, ono kao i do sad što smo radili, i poslije toga ćemo komentarisati sve pesme, kao i do sad, jel tako, podelit ćemo ih u nekoliko grupa i pričat ćemo, davat ćemo ocjene, sve znate. Ono što, ajde, ćemo da prekomentarišemo još malo za kraj emisije, znači Švedska i Portugal su dve zemlje koje još imaju nacionalna finala, koja se završavaju sljedeće subote. I, znači, Melody Festivalen, tu će biti 12 pesama. Prvi, znači, oba nacionalna finala imaju jako ubedljive favorite. Na Melody Festivalenu je to, to duet, dvojac, Marcus sa pesmom Unforgettable, gdje je razlika u odnosu na protivnike gotovo, mislim, ogromna. Praktično, oni imaju veće šanse prema kladionicama nego svi ostali zajedno na nekih 60%. Pa šta misliš o Švedskoj? Šta reći? Vidi ovako, Melody Festivalen ove godine je meni donio iznenađujuće velik broj pjesama za moju playlistu, a ništa od ponude neće biti previsoko u mom top, eurovizijskom topu. To, mislim da ti to sve objašnjava. Dakle, sve jedna te ista pjesma, konstantno se ponavlja, vidjela sam da onako opet je podijeljeno to na autore pjesama koji imaju po 4-5 pjesama napisanih u finalu i tako dalje. Ne znam, Markus i Martinus Unforgettable prilično je forgettable pjesma za jednu pjesmu koja klejmuje da je unforgettable. Nastup je
wow. Ne znam kako da opišem osim wow. Možda jedan od najboljih nastupa koje sam vidjela. Ali pjesma... ništa. Nema pjesme. Da, da, definitivno. Definitivno. Ovaj, kao da je previše to pravljeno po nastupu. Mnogo me podsjeća na Dance You Off od Benjamina Ingrossa. Dance You Off je bila mnogo bolja pjesma. Pa ono, aj sad, ne znam, meni onako, meni ova, pa ne znam, tu su mi negde, ali praktično jedna i druga su onako malo previše minimalističke u smislu muzičko. Mm-hmm. Da, mislim, onda, baš sam ljut. Mnogo, mnogo izgleda, znači, pesma ko da je pravljena u laboratoriji, iskreno. Mm-hmm. Ima smisla. Tako da, ali znaš kako, vidjet ćemo, oni su baš preubedljivi favoriti, ne znam kako je javno mnjenje u Švedskoj, meni je bilo malo čudno, kao da li ću da odaberu Norvežane kao za nastup na domaćem terenu, ali izgleda da hoće, ali ajde da vidimo, mislim, prosto nije gotovo dok nije gotovo. Kvote su par puta pogrešile ove godine. Istina, prvi na Spotify su Medina, tako da, ko zna šta će tu sve biti? Pa da, meni je prvi favorit Dotter sa pesmom It's not easy to write a love song i Dani Saucedo, Happy that you found me. Oni su se baš odlučili za predugačke naslove ove godine. Je li moguće? Meni je favorit Dani Saucedo, a druga mi je Dotter. Ja smo poznati što onako top 2 nam je često isti, ali obrnuto. Da. Da, da. Da, mislim, ono, mi smo tu, eto, ajde, što se toga tiče, baš nekako na tom Melodi festivalu, uglavnom se slažemo, mada generalno, vidim, i na San Remo smo isto, ono, sličan. Yes. Evrovizi, mada, možda imamo generalno sličan ukus. Možda. Da, znaš, a zanimljivo je što van Eurovizije slušamo totalno različitu muziku, kad dođemo do Eurovizije, kao tu smo, ono... Da. Dobro, ajmo da vidimo, znači još da završimo sa Portugalom, tu je, nećemo tu dugo, što nismo baš nešto ni ispratili, prvi favorit je Jolanda sa pesmom Grito, dosadašnji drugi favorit je bila Filipa, koja je imala pesmu You Can't Hide, mada ona je ispala u polufinalu, znači imala jako neinspirativan nastup, a Jolanda baš sa druge strane, znači jedna je onako, dve pesme koje su bile u nekom egalu, jedna je izdigla baš, druga je baš spustila. I tako da, eto, Jolanda bi sada, eto, očekuje se da ona ide. Ja bih lično to jako voleo, meni je Portugal svake godine jako visoko u topu, tem prošle, ali svakako mislim da bi, ovaj, da bi mi ove godine sigurno će mi biti u top 10 ako budu poslali nju, mada ono, rekao bih da je možda i najkonkurentniji izbor da nastave taj niz finala. Oni evo već koliko, 3 finala su vezali. A ako gledamo od 2017. do sad, samo su jedno propustili. Tako da, Portugal je postao ozbiljan igrač na Euroviziji. Ja ću morat definitivno se malo bolje pripremim sa Portugalom. Ja se samo sjećam da mi je onako favorit bila pjesma Memory. Vidim da se nalazi u finalu, što je super. Morat ću sve pjesme ponovo da preslušam. Nisam baš toliko upućen u ostatak. Jesi voljela Portugal 2008? Mislim, tad nisi sigurna, ali sad šta misliš o toj pesmi? 2008. Da. Senjora do Maria. Dobra mi je pjesma, ali mislim da je mrvicu overrated. Pa dobro, ako gledaš po plasmanu 13. mjesto i nije, da možda kod fanova, ali ovako. Kod fanova. Ja sam se nije plašio kad sam bio mali, znači, znaš koliko sam se nervirao kad je prošla. A sad je volim. Ali, znaš šta mi je ono, ajde završimo, ako Hrvatska bude pobedila, da znaš, znači, šta možeš da očekuješ. Meni je to baš bilo super, pošto su neki izvođači 2008. kad je Eurovizija bila u Beogradu, prevodili pesme na srpski jezik, znači baš ta Portugal je odradila srpsku verziju, tako da očekuje ako bude sljedeće godine, vas biće na hrvatskom jeziku će biti pesama. Šalim se, baš bi bilo to lijepo, ali znači, spominješ ono Hrvatska pobjeda na Euroviziji, meni to i dalje ono, ne znam, kvantna fizika ili nešto. Vidi, uživaj dok traje. Može. Uživaj dok traje.
Znači, može, može. Meni je jedino što mi je žao, mislim, meni je u jednu ruku meni drago što smo mi pobedili za vrijeme, jel tako, znači da ja to doživim i da ja to vidim i da vidim koja je to euforija, ali mi je žao zato što sam ja bio previše mali da to shvatim, pogotovo zato što smo istina. Baš smo bili onako uspješni na Euroviziji, onako poslije toga imao si osjećaj da ćeš svakih par godina da pobeđuješ, a nije bilo tako. Da. I onda neko kaže ti, u svakom hajpu uživaj dok traje. Hoću, definitivno. Tako da eto, ova godina je baš nekako prehrambena, jel tako, mislim, ono je... Jeste. Lazanje. Da. Preskvite. Da. Čak ima neki u Portugal, neki žao borč, a borč je ono, ono jelo rusko, ono. Jeste. I pa ništa, to je to. Lepa godina nam se, eto, evrovizijska, ne toliko jaka NF sezona, ali jaka godina evrovizijska nam se ovako pakuje polako. Slažem se. Mnogo bolje zapravo nego NF sezona. Da, mislim, nekako, ajde, sjećam se 2020. fantastična NF sezona, bila je dobra i godina, ali nekako podvući ćemo mi crtu kada budemo imali te pesme, da. Šta je i kako je. Eto, to bi bilo to, poštovani slušalci, i nastavljamo, jel tako, sa našim podcastom. Sada dolazimo do tog nekog ono usijanja, ubrzanja, ovako, ajde da tako kažem. Uživajte!